Koja je tvoja preporuka onima koji planiraju da možda budu studenti u Americi, a koji su u Srbiji, kako da izaberu koleđ i šta ti misliš o tome koliko je važno preneti tamo stečena znanja, iskustva i upotrebiti u Srbiji? Naravno, prva stvar koju bih rekao je da ne podcenjuju ni jedan fakultet samo na osnovu imena, nego da malo više istraži. Iako im u početku možda delo je da nisu čuli taj fakultet, za taj fakultet, da ga istraže i da u nekim slučajima sam se ja isto bio iznenadio kada sam vidio koji su acceptance rates na ovim manjim fakultetima. U nekim slučajima su bili jako blizu i acceptance rate kao što su na Ivy League fakultetima. Možda ne baš u jednocifreni brojevi, ali su i dalje dvocifreni brojevi među 12 i 17, 18% admission rate. Druga stvar je, jako možda djeluje kao jako generalizovan savjet, je da ljudi shvate koje iskustvo žele. Ja sam neko ko bolje radi u manjim grupama i zato je meni bilo bolje da se fokusiram na fakultete gde ima manje studenta i da sam verovao da mogu da se možda čak i istaknem na nekim predavanjima, da poslije imam bolje šanse da uspostavim ili neki kontakte sa profesorima ili sa nekim ljudima. Takođe, ja iz mog iskustva, što sam prijatelj gledan, opet kažem, na manjim fakultetima stvarno može dosta, dosta pomoći se dobije od profesora. Ja sam, na kraju krajeva, i to istraživanje na kraju druge godine dobio, zato što sam uspostavio kontakt sa profesorima i opet sam dobio i boje ocene i dosta napredio moje znanje samo zbog toga što sam imao mogućnost da pričam sa profesorima. U nekim slučajima čak i na nedeljnoj bazi sam išao na jednom ispitu iz ekonomije da dobijem pomoć vezano za domaći. I treća stvar, to je bilo tako sam bio moj stav prema fakultetu, meni je bilo najbitnije obrazovanje. Tako da meni nije bilo toliko bitno da li neki fakultet u Los Angelesu, New Yorku ili u mojom slučaju u Poughkeepsie-u koje je jako malo mesto i koje nema toliko puno da ponudi kao što je recimo New York. Tako da mislim da 4 godine da obrazovanje je jako bitno i da možda ako uslovno rečeno zabava ili ono što ga možda pruži nije kao i nekim drugim fakultetima će kasnije se da se vrati da će više pomoći ako neko želi da nađe posao ili da nađe život u Americi. I takođe mislim da su svačije iskustva iz Amerike i drugačija i takođe značajna da se vidi šta je neko iskustvo u posljednjih 4 godina, da li su to bili pozitivne iskustva ili negativne iskustva. Tako da sve u svemu, samo pričanje sa ljudima je takođe dosta pomaže. I mislim da mi je neko rekao da sam ja, neko rekao, ja nije pričao Vasa, ja sam bio jako srećan da sam imao pomoć mislim da su Vincent i Elizabeth koji su mi preneli šta u stvari Vassar ili šta takve liberalac college znači. I ja sam isto ne bih znao, vjerojatno ne bih ni aplicirao na takvom fakultetu da mislim imao nekog ko mi predstavio sliku o njima.